Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, uručio je Tanji Todorović, direktorki škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, ključeve novog kombi vozila koje je opština obezbedila za njihove potrebe, a takođe je kupljeno i putničko vozilo. Ovo je jedna od uređenijih škola u Srbiji, a lokalna samouprava je uvek tu da pomogne, naglasio je predsednik Radinović. Imali smo stara vozila i tako da smo odlučili da u ovoj školi kupimo jedno putničko vozilo Polo i drugi isto ovaj kombi Volkswagen, tako da sam veoma srećan. Vrednost preko 10 miliona dinara, što je veoma značajno. Mislim, nije mala suma, ali nije ni važno. Važno je da će služiti svrsi i da pre svega ta deca će imati udobnu vožnju do škole i od škole do kuće. Vozilo rešava problem prvenstveno roditeljima koji mogu da budu radno angažovani i sigurni u prevoz svoje dece. Rekla je direktorka škole Tanja Todorović, naglasivši da je ovo po prvi put da dobijaju vozilo od opštine koja vodi računa o marginalizovanim grupama. Ovo je prvi put da opština odvaja sredstva i meni je jako drago da saradnja sa lokalnom zajednicom je toliko odlična i da mislim da smo postigli neke stepen razvijenosti kada se svaka opština meri po odvajanju za neku socijalnu zaštitu ili za marginalizovane i ranjive grupe, što je naša opština u odnosu na školu Anton Skala uvek imala prioritet. Tako da impresije su ogromne. Kombi će koristiti svakodnevno za prevoz oko 30 njihovih učenika sa invaliditetom na celoj teritoriji opštine, a putničko vozilo za obilazak izdvojenih odeljenja u Novoj Pazovi, Beški, Inđiji i Pećincima. Pošto njihovo staro kombi vozilo nije u funkciji od decembra prošle godine, u susret im je izašao Centar za socijalni rad, ustupivši im svoje kombi vozilo, što je još jedan dokaz dobre međusektorske saradnje u opštini Stara Pazova.